Zima usred leta na Pirotskom keju. Tokom likovne kolonije umetnici iz udruženja Pirgos Art prikazali su šetalište u svim godišnjim dobima. Ja sam se odlučila da radim zimski kej. To je slika koju je moja mama fotografisala pre puno godina i ja sam sad rešila da je uradim na platnu. Na platnima 20 umetnika različiti pejzaži i motivi sa keja. Osim bojama, slikalo se i cvetićima zove. Da se dočara bela hajdučka trava koje mnogo ima na keju. Drvo je u krupnom planu. Meni je drvo snaga i volja. Ne vidim ja baš ovde takvo drvo, ali u mojoj glavi je takvo. Može da bude i muzika, može da bude i čovek. Kej jeste inspiracija i ovo je sada trenutak da vratimo keju za tih 100 godina, da vratimo tu ljubavi i tu lepotu za tih 100 godina koje postoji. Slikam dugi niz godina, ali ovo zaista jeste moja prva slika sa motivom keja. I veliki izazov, mislila sam da neću uspeti, ali zaista sam našla veliku inspiraciju u ovoj divnoj prirodi. Uglavnom slikari biraju ovaj deo drvored ili pravo reku Nišavu, meni se dopala baš ova krivina. I na njenoj slici mnoštvo boja i pejzaž sa planinom u daljini. Umetnici su slikali 3 dana, sve pod sloganom Slikajmo zajedno. Jako sam zadovoljan odzivom, jako sam zadovoljan reakcijom prolaznika, građana. Imali smo iz zabavišta dve grupe mališana, interakcija je bila odlična. Danas je bilo dosta prolaznika koji su želeli da se okušaju, prvi put da rade sa akrilom, uljem na platnu, tako da je bilo jako interesantno za sve. Kolonija je realizovana s idejom popularizacije umetnosti i predstavljanja lepota keja i na slikarskim platnima. Deo ovih slika će da se pojavi na godišnjoj izložbi u novembru. Deo slika smo planirali da komercijalizujemo, naravno putem društvenih mreža, i da ta sredstva namenimo na neku edukaciju za članove udruženja. Kolonija je doprinela i međusobnoj razmeni iskustava umetnika iz ovog udruženja koje ima 50 članova. Organizovana je uz podršku grada Pirota u sklopu Pirotskog kulturnog leta.